verujte mi, to je tako. Ja trenam, ja sam na kraju bio prvi da se ugostim ovdje, zato što ja mislim da, mislim da je to i vama posebno. To nije bilo lako. To nije bilo lako, je konačno postignut dogovor, da je Prespa odradila svoje. Dobro je teško, neke stvari novinarskih zajednica i slobodi organizma, tog nekog našeg puta koji smo prošli i kako smo...